Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Kao što ste imali priliku na samom uvodu da vidite, danas ćemo naučiti kako da na najlakši mogući način pripremite krosane koji su toliko lisnati i mekani, a ovaj recept će uspjeti svima. Potrebno je 200 ml tople vode, 200 ml toplog mlijeka, jedno jaje, 3 superne kašike šećera i jedna kesica suvog kvasa. Da se sve zajedno pomeša ovako u jednoj posudi. Malo ćemo izmešati sve ove tečne sastojke kako bi se naš kvasac aktivirao. Vidjeli ste, ja sam vam sada rekla u mililitrima, ali možete koristiti i jednu šolju za kafu u kojoj inače pijete i tako je najlakše da izmerite količine tečnosti koja vam je potrebna. Ostavit ćemo sa strane da kvasac nadođe, a za to vrijeme možete izmeriti brašno. Potrebno vam je otprilike između 750 i 800 grama brašna. Za početak pripremite 750 pa ćete dodati onda ostatak ukoliko je potrebno, kao i jedna mala kašičica soli. Dakle, još jednom da ponovim, ja uvek dodam prvo 750 grama brašna, a ostavim sa strane još 50 grama ukoliko mi je potrebno i ovog puta mi je bilo potrebno, tako da sam dodala unutra. Kada sve izmešate, trebalo bi da dobijete mekano testo, pobrašnite dobro radnu podlogu i onda samo prebacite ovo testo. Kao što vidite, testo je još uvek lepljivo, malo ćemo ga posuti sa brašnom i to je to. Otprilike tačno 800 grama brašna sam ja potrošila, ali kažem 50 grama može biti manje ili više, zavisi zapravo od veličine jaja koja koristite, a pretpostavljam i od brašna. Zaboravila sam da napomenem da ja uvek koristim brašno tip 500 kada su u pitanju ovakvi recepti. Dobro, premesite i testo sada više ne bi trebalo tako da vam se lepi za ruke. Sljedeći korak je da spremite na sobnoj temperaturi već polako otopljen maslac, 50 grama ili margarin, zavisi šta vi imate kod kuće. Pa onda sada ovo testo lagano da izmesite sa margarinom, ono će biti lepljivo, ali se neće više lepiti za vaše ruke. Možete staviti ovako u jednu posudu ili ostaviti na podlozi kako vam je lakše i pokriti sa jednom kesom ili prijanjujućom folijom i ostaviti tako nekih 10 minuta. Taman da operete ruke i sredite prethodne sudove. Kada je prošlo 10 minuta, možete pobrašniti vašu radnu podlogu. Ja sam vam pokazala kako su se već pojavili mehurići, iako nisam sigurna koliko je sad to kamera uspjela da se beleži. Još ćemo da pospemo malo brašna, pa otprilike ja mislim da je još 50 grama brašna potrebno da ostavite sa strane ovako za ovo posipanje. I sada ćemo blago premesiti. Ovdje nije potrebno da preterujete sa brašnom, tek toliko dodajte da možete da premesite i da napravite ovako izuzetno mekanu jednu veliku jufku koju ćemo mi sada da podelimo. Možete je podijeliti i na više delova, ali mislim da je ovo, da kažem, najmanje, ali sasvim dovoljno da napravite jako lepe lisnate krosane. Ja uvek podelim na 5 koliko toliko jednakih delova i to mi bude stvarno super, ne pomučim se baš mnogo, a budu tako lepi, lisnati i mekani. Kada ste podijelili na 5 delova, malo samo ovako izmesite ukoliko vam je ostalo brašno na radnoj podlozi. Ako nije, možete još malo pobrašniti, tek toliko da ih premesite, odnosno da napravite jufkice, odnosno ovako sada manje kuglice koja ćemo razvijati. Sljedeći korak jeste da vam podloga bude tu i tamo pobrašnjena, ne treba mnogo, tek toliko da možete da sada ovu jufkicu lepo rastanjite. Što više možete da je rastanjite, to bolje. Ako vam se malčice lijepi, vi samo još malo pobrašnite, samo nemojte, molim vas, ni preterivati. Ovo testo treba da bude izuzetno mekano. Recept je prilično jednostavan i ne bi trebalo da vas uplaši što ima puno koraka, jer ćete na kraju uživati i sami ćete se sebi oduševiti. Sklonite sa strane razvijenu prvu jufkicu i tako razvijamo svih 5
na, kažem, toliko tanko koliko vi uspete da razvijete sa oklagijom, koliko možete. Sljedeći korak je da je malo pobrašnjena podloga, da vam se ne bi testo zalepilo, i sada ćemo ređati svaku ovu jufkicu koju smo razvili i premazat ćemo je sa otopljenim margarinom ili otopljenim puterom, zavisno šta vi koristite i šta imate kod kuće. Potrebno je da pripremite za ovaj korak 150 grama putera i da podelite na jednake delove, odnosno da svako premažete. Bilo bi dobro da je dosta otopljen na sobnoj temperaturi, jer će vam tada biti lakše da svaku ovako jufku lepo premažete, nećete se mnogo pomučiti. Ovo možete uraditi sa rukama, a možete recimo i sa onom špatulicom za kolače, kako vam je lakše. Kada ste svaku premazali sa puterom ili margarinom, posljednjom preklapate i nju sada nećete premazivati sa puterom, već ovako lepo ćemo pokriti sve zajedno. Zatim pripremite neku manju činiju, jer ćemo ovo testo sada da podelimo na otprilike nekih 8 jednakih delova. Samo pratite moje korake, verujte mi, svima će uspjeti. Sklanjamo činiju i lepo ćemo da svaki ovaj deo koji smo presekli jedan preko drugog stavljamo i da lepo listamo naše testo. Ovo je stvarno super, brz i jako lak način. Mislim da je od svih recepata što se tiče listnatog testa i kroasana ovaj ubedljivo po meni najlakši i najjednostavniji, pa kad poželite da napravite vaše domaće najmekše, verujte mi da ni u pekari nisu ovako mekani kao kada ih napravite domaće. Kada ste ovako sve zajedno delove jedno preko drugog složili, uzmite istu onu kesu i testo stavite unutra. Ovo testo je potrebno da stoji u zamrzivaču. Otprilike nekih 20 minuta bit će sasvim dovoljno. Dakle, ja ga sada odnosim u zamrzivač, a za to vrijeme pripremit ćemo nadev. Sinonim za mekane i vruće kroasane meni je definitivno slatko punjenje, tako da ćemo praviti dve vrste nadeva. Imala sam ovaj sitni sir koji mi već stoji neko vrijeme u frižideru i mislim da je ovo bio predzadnji dan da ga iskoristim, tako da je odlično došlo. Dodala sam 3 kašike sitnog sira, 2 kašike kristal šećera, 1 kesicu vanil šećera, zatim cijelu koru rendanu od jednog limuna i vrlo malo soka od tog limuna, pa ćemo to sve zajedno da pomešamo. Ne znam da li ste imali prilike da ikada isprobate nadev sa slatkim sirom. On je dosta karakterističan za mađarsku kuhinju i sa ovim nadevom ja često umem da nadevam palačinke, to je po nekom bakinom receptu, tako da stvarno obožavam, a i kiflice i kroasane sa njim. Pa eto, super prijedloga, ako niste probali da isprobate, jako je ukusno. Ta kombinacija limuna koji pomalo kisi ovog slatkog sira za mene je jako ukusna i obožavam je, pa eto, nadam se da će se i vama dopasti. Kada je testo odstojalo tih nekih 20 minuta u zamrzivaču, možete ga lepo rastanjiti. Rastanjite što više možete u stvarno jedan jako veliki krug. Kako sam rastanjila testo, tako vodim računa da mi se ne zalepi za podlogu, pa onda svaki put odvojim od podloge kako bih mogla da lepo posle zarolam naše fine kroasane.
Testo je jako lijepo izlistano i spremno je da nastavimo sa pripremom. Od ove količine testa možete dobiti otprilike 16 baš jako velikih krosana. Vi možete napraviti i više i manje, zavisno kako vi volite. Ova je neka veličina, meni sasvim taman ispadne jako puno. I evo, sada ćemo polovinu ovih krosana da filujemo sa nadevom od slatkog sira i limuna. Vidite da uvek ovo šire testo nadevam sa slatkim sirom i limunom, a ostatak ćemo sa kremom i čokoladne krosane obožavam. Ne znam šta više volim, prosto ovo mi je baš jako drag recept i nešto što obožavam. Ovako po sredini malo zaseckajte testo kako biste lakše mogli kasnije da urolate kroasan. Žao mi je što ne pravim ovo tako često jer bih se onda stvarno jako ugojila, ali zato kada pripremim uživam u svakom zalogaju. Eto vidite kada zarolate kako to ispadne fino. A evo sada imate priliku da vidite zašto tako zasečem pri kraju, jer prosto onda mogu lepo da zarolam da mi taj fil ne ispada i da ispadne stvarno super. Ništa nije komplikovano i mislim da ovaj recept će svima uspjeti ako ga isprobaju. Vi možete nadevati i sa nečim drugim. Također testo je univerzalno, mogli ste nadevati i sa nekim slanim nadevom. Kroasane sam poređala na pleh koji je najveći iz moje rerne. Prethodno sam stavila papir za pečenje i pokrila da još malo nadođu, a za to vrijeme sam pripremila jedno žumance i jednu kašiku mleka, pa to sve zajedno ovako sjedinila. Kroasani su stajali još 20 minuta, odnosno kada sam ih pokrila, uključila sam rernu da se jako dobro zagreje na 180 stepeni i sačekala taman da oni lepo narastu, a da se rerna zagreje. Za to vrijeme su oni nadošli i samo sam ih premazala sa žumancetom i mlekom i sada ćemo ih odneti da se ispeku. Ovi kroasani kod mene u rerni su se pekli tačno 20 minuta na 180 stepeni, kao što sam rekla. S tim što sam ja nakon toga isključila rernu i ostavila ih možda još tako nekih par minuta. Oni su tako lepo porumeneli, a vama predlažem da pratite, uključite rernu, stavite u jako dobro zagrejenu rernu i čekajte dok oni ne porumene. Neko voli to malo više, neko malo manje. Ja obožavam baš ovako kakve sam napravila i sada ćemo zajedno da isprobamo nekoliko jer ja nisam mogla da odolim, a da vam ne pokažem. Pogledajte kako se lijepo razlio krem i baš volim ovaj krem koji sam koristila zato što se nije onako previše rastopio, već sam dobila baš jako fin nadev. Također ova kombinacija sira i limuna, pa ja ne znam šta mi je ukusnije. Eto, vi mi pišite sa čime biste vi nadevali. Jedno ćemo ovako i prerezati da vidite, unutra je toliko mekano, lisnato, a s polja savršeno hrskavo. Mislim da ćete uživati i da će ovaj recept, sigurna sam, svima uspjeti. Ukoliko imate još neka pitanja, vi mi slobodno pišite. Ja se nadam da sam lijepo objasnila sve od početka do kraja, tako da sam sigurna da će svima uspjeti. Nadam se da ste u ovom receptu uživali. Jednako kao i ja, pogledajte koliko je unutrašnjost ovih kroasana mekana i koliko su oni lisnati. Prosto neverovatno. Nadam se da će i vama ovaj recept uspjeti. Hvala vam mnogo što ste bili sa mnom u još jednom novom receptu. Pišite mi vaše utiske i ljubim vas sve puno.